Zdravo, ja sam bukvar. Za one koji ne znaju još uvijek da čitaju i pišu, koji ne znaju koja im je desna, a koja leva ruka, koja je koja boja, koji ne znaju da pišu brojeve i da sabiraju i oduzimaju. Ali se nadam da ću biti interesantan i onima koji to znaju delimično, pa čak i onima koji su to sve naučili na neki drugi način. Zdravo, ja sam crveni krug. Klikni mišem na mene. Yeah! Ćao, ja sam miš. Mogu da imam 2 ili 3 tastera uz čiju pomoć ćeš rešavati zadatke u ovom bukvaru. Spusti sada svoju desnu ruku na mog brata blizanca koji se verovatno nalazi sa desne strane tvog računara. Bez brige, on ne ujeda malu decu. Tako. I pomeraj ga po podlozi. Levo, desno, levo, desno, levo, desno, gore, dole, gde god hoćeš. Vidjet ćeš da se jedna mala strelica na ekranu pomera na isti način na koji ti pomeraš njega. Kada svojim kažiprstom pritisneš levi taster svog miša, moj levi taster će postati crvene boje. A kada domalim prstom pritisneš desni taster svog miša, i moj desni taster će promeniti boju u plavo. A sada, strelicu na tvom ekranu dovedi uz pomoć miša do pčelice i klikni levim tasterom miša na nju. Ja sam beli kvadrat. Klikni na mene levim tasterom miša. Ej, ovo je desni taster. A ja sam zeleni kvadrat. Klikni i na mene. Ja sam brat blizanac zelenom kvadratu, samo sam danas obukao žuti džemper. Klikni na mene levim tasterom miša. Ej, ovo je desni taster. Ja sam plavi kvadrat. Klikni na mene levim tasterom miša. Zdravo, ja sam beli krug. Okrugao sam i beo, a ti klikni desnim tasterom miša na mene. Pazi, ovo je levi taster. Ja sam ljubomorni žuti krug. Ako ne klikneš na mene desnim tasterom miša, jako ću se naljutiti. Ja nisam papagaj, ali sve ponavljam. Ja sam beli kvadrat. Klikni na mene levim tasterom miša. A ja sam zeleni kvadrat. Klikni i na mene. Ja sam brat blizanac zelenom kvadratu, samo sam danas obukao žuti džemper. Klikni na mene levim tasterom miša. Ja sam plavi kvadrat. Klikni na mene levim tasterom miša. Zdravo, ja sam beli krug. Okrugao sam i beo, a ti klikni desnim tasterom miša na mene. Pazi, ovo je levi taster. Ja sam ljubomorni žuti krug. Ako ne klikneš na mene desnim tasterom miša, jako ću se naljutiti. Ja sam veliki plavi kvadrat. U meni se nalazi jedan veliki crveni krug. U crvenom krugu se nalazi mali plavi kvadrat, a u njemu još manji crveni krug. Klikni levim tasterom miša na mali crveni krug. Ja sam crvena lopta i skakućem na sredini ekrana. Sada sam zelena i nalazim se na desnoj strani, a sada sam plava lopta i skakućem na tvojoj levoj strani. Klikni na mene. Zdravo, ja sam crveni krug. Klikni mišem na mene.
Odlično. A sada klikni na pčelicu sa leve strane. Zar je tebi ovo levo? Zar je tebi ovo levo? Pa ti si genije. A sada klikni na ribicu u dnu ekrana. Nisam ja dole. Sjajno. A sada klikni na šarenu loptu. Super. Još samo klikni na malog pingvina pa idemo dalje. Ma ja nisam mali, ja sam veliki. Šmrk. Klikni na plavi krug sa desne strane ekrana. Crvena boja. Krug. Krug. Bela boja. Bravo! Klikni na zeleni kvadrat sa leve strane ekrana. Ma super si! Klikni na žuti kvadrat u donjem delu ekrana. Bravo! Klikni na crveni krug u gornjem delu ekrana. Odlično! Levim tasterom miša izaberi prvo najveći krug, a odmah posle toga najmanji kvadrat na ekranu. Odlično! Bravo! Odaberi sa kime ćeš da se družiš. Zdravo, ja sam dečak. Nalazim se na levoj strani. Ko hoće da se druži sa mnom, neka klikne levim tasterom miša na moju loptu. Ja se družim i sa dečacima i sa devojčicama, ali bez uvrede. Postoje razgovori koji bi devojčicama sigurno bili dosadni. Zato, dečaci, leva strana je naša. Ali, ako bilo koja devojčica odluči da se druži sa mnom, govorit ću joj kao da je dečak. Zdravo! Ja sam devojčica i nalazim se na desnoj strani. Ko hoće da se druži sa mnom, neka klikne desnim tasterom miša na moju loptu. Ej, u poverenju, ja više volim da se družim sa devojčicama. Ali neću se ljutiti ni ako neki dečak odluči da se druži sa mnom. Samo obratit ću mu se kao da je devojčica.